veče koje možete da dobijete utorkom u 20 časova, naravno od našeg vrhunskog orkestra NG-a Mavrića. Dobro veče, dobrodošli u emisiju Halo Halo, dobro veče iz studija 5, uživo vaše Grand televizije. Bravo Dragana, dobro veče sa moje strane. Jesu, pozdravili su vas NG dečaci koji su nam se vratili sa turneje na kojoj su bili i sada smo ponovo kompletni. A vi znate da početak nedelje ide, zapravo početak naše emisije, ne početak nedelje, htjela sam reći počinje utorkom, kada počinje emisije Halo, Halo, ne, zapravo početak emisije obeležava naš hit nedelje, a to je, zahvaljujući vašim glasovima ove nedelje, Lexington Band i Milo moje. Uživajte. Ponovo, poštovani gledalci, u studiju 5 vaše Grand televizije gledate emisiju Halo, Halo. Vesna i ja smo odlučili da u ovog 4. februara krenemo u susret veseljima, svadbama, krštenjima, rođendanima. Apsolutno mora da vlada hormon sreće. Apsolutno. Znači svim veseljima koji nas sada čekaju. S toga znate da će biti emisija i tekako pevački dobro potkovana. Pa ćemo onako sad brzo, Vesna, da predstavimo naše goste, da se ti i ja trudimo da večeras što manje pričamo, da u stvari naši gledalci koji nisu imali priliku uživo da ih čuju i vide kako to izgleda na proslavama i veseljima gde oni rade. Evo krećem ja, ne pada mi na pamet da puno pričam kad imamo ovakve pevačke zvezde. Večera sa nama, Acko Nezirović. Tako je. A odmah, sa moje desne strane, sjajni Emir Habibović. Pored mene, bez mog srca, je mlađani Marko Kostić. A tu je i nova članica Grandovog jata, ali nikako nepoznata među pevačkim svetom, Zehija Husetović. Dobro večer, dobro nam došlo. Dobro večer, bolj vas naš. Zehija zajedno večeras sa nama brani čast devojčica, je li tako? Tako je, da budemo 3-3. Hoćemo odmah da krenemo onda sa pesmom, Dragana. Odmah. Da uvedemo u jedno lepo večer. Jeste, da uvedemo lepo večer. Evo, biraj ti. Evo, ja biram Emira. Aj, pa kad je tu blizu tvog srca. Pa da, pa šta ću. Ovde je kred mene. Ispričat ću svima. Ispričat ću svima. Šta ćeš to da ispričaš, Emire, svima? Sad ću da čuš. A ja ću da ispričam gde je bio sinoć Emir kada on završi. A, ti znaš, znači. Znam, pa on je moj drugar. Baš meni poslali, tebe su prelepo, baš meni poslali. Ispričat ću svima, ja o tebi sve, sve prođo i sve bi nek, ali tako svima, ja o tebi sve, sve prođo i sve bi nek, ali tako buš, ženu ne.
pričat ću svima, ja o tebi sve, sve prođo i sve bine, ali tako tačno, Vesna, kako smo rekli. Pa ovakvi pevači mogu da izdrže ono 6, 7, 8, 9, 12, 15 sati. Tako je. Njih četvora su zapravo sinonim dobre zabave, dobre atmosfere. Evo, da krenemo od Zekije, ona nam je devojčica i prvi put je kod nas u emisiji. Često pevate na tim nekim privatnim slavljima, svo četvoro. I nekako ja to stalno govorim, možda je već i dosadno, da sam ja pevač, ja bih jako voljela da pevam. Meni bi bilo čast da neko poželi da se krsti uz moju muziku ili da se venča. Nekako je to posebno zadovoljstvo. Pretpostavljam da je i vama drago, ali je li negde već vam dosadilo ili vam nije dosadilo da pevate tu vrstu zapravo? Što bi rekla naša Jelena Kraluša, koncert za mladu i mladoženju. Ja. Ne, meni nije dosadilo, ja mislim da nikad neće dosaditi. Jer se razlikuju svadbe u Bosni, Makedoniji, Srbiji? Znam da se po običajima razlikuju, ali po načinu na koji se ljudi vesele? Ne, nema razlike, vjerujte mi. Vesna, u suštini svako selo svoje ima pravila. Jel da? Ali... Jeste naučili da pravila do sada? Reci, da, da. Ovaj... Po pitanju je nam dosadilo, pa kako pare da dosadi? Upravo si, upravo, Kemire, ti si noćas, ne, zadrži mikrofon, molim te, ti si noćas bio u Zagrebu i došao si jutro. Bijaš ako moj prijatelja Marijana, neki im je živ i zdrav sin, tako da smo bili, ja i moj brat smo ispoštovali toliko koliko je trebalo. Naravno. I zaboravili smo torbicu. Zaboravili ste torbicu? Ne, ne, nisi zaboravio, rekao si da ćeš meni dati torbicu na čuvanje. Da, Vesna ovu emisiju čuva, ja sledeću. Ona sledeću čuva, pa da. Dobro, dogovoreno. Ti znaš da ti je to zna sigurno. Dobro, dogovoreno, rekao sam sve dogovoreno. Dobro, Marko, bez sve šale, Dragana, izvini, ti si htjela nešto. Ne, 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 ja sam samo kad si već pomenula ovu moju stranu, malo pre sam saznala da su Zekija i Emir pre 20 godina imaju jednu, je li tako, zajedničku fotografiju, upravo sa tako veselja. Zekija je tad bila devojčica mala. To je moj bio prvi nastup u Doboju i maltene, baš kad sam ulazio u Grandu, u Šminkericu i gledam, poznata mi žena, dama, kako da kažem, poznata mi. Hajde rekao, toliko ljudi pod nas, ono, svaki dan, i zaboravim koga si video kada. I... Međutim, ona mi pokazuje sliku. Bože, rekao, da li je moguće ovo? Kako si izgledao? Pa izgledao sam jedno polovnjak. Aha. Pa dobro, dobro. I pramenove ima. I pramenove sam ima. Pa sad ti vidi. Znaš šta, tu ćeš sliku da nam pokažeš, Zekija, da ga ucenjuješ. Šteta što je nema da je sada objavimo na... Može, posle, nema veze. Nećemo sad javno, ali pogledat ćete posle sliku, nije problem. Da, Marko, Emir je rekao da se od sela do sela, odnosno od grada do grada, od zemlje do zemlje, običaju razliku. Ali negde je suština ista. Svi vole da se dobro provedu i svi kažu, može sve da bude idealno, ali ako muzika nije dobra, onda... Svi vole dobru atmosferu. Svi vole dobru atmosferu. Dobru muziku i to je možda neka poenta svega. A kako, ti si mlad. Nisi pevački mlad. Imaš ozbiljan staž, odavno si bio u Zvezdama Granda i završio takmičenje, ostavio za sebe. Ali kako kada su gosti malo nametljiviji, kada se malo više Dragana popije. Zahtevniji. Bude neka rakijica više. Da, da, da. Šta onda u tim situacijama? Pa dobro, uvek se izvuče najbolje iz svake situacije. Ljudi su na prvom mestu da se ispuštuju. Sve to bude. Čovjek koji voli svoj posao, poput mene, nije problem, nije poteškoće. Razumem. Tako da... Acko, verujem da ti si iskusan u tome. Kako izbeći, što bi rekla Dragana, malo zahtevnije gosta. Da, malo zahtevnije. Zahtevnije ga od pola litra viskija, litar i po i tako. Pa vidi, ja sam skoro bio u jednoj televiziji gost, pa sam isto tako nešto poput ove teme pričao. Ja sam do 34. godine pio Coca-Cola, sokove, nisam pio alkohol. Jes, možda jednom u par meseci sam se možda napio, ali od 34. godine vidio sam da je to lepo i... Tačno znam kako izbeći, ja popijem više od njega i onda se sve ražim, tako da...
Ja da prosto ne primećuješ. Ma nikakvi problema nikad nisam imao. Fajrant, ma nije fajrant, idemo još kako. Da, to je da. Da, da. Čuvana doskočica Duška Duguška. Ako ne možeš da ih pobediš, ti im se pridruži. I kaže kako mamurluk izbeći, samo nastaviš da piješ. Dobro, ali to je tada. Ali pričali smo neformalno malo pre nego što će početi emisija kako roditelji na nas utiču na ovaj ili onaj način kakvi smo bili kad smo bili mlađi. A šta je bilo tada? Jesi li slušao svog oca? Jesam. Ja sam bio dobro dete. Zbog toga nisi pio? Pa nisam volio. Nije mi prijelo, stvarno. Časna reč, tako da meni su stalno zamerali. Kako, kaže, u kafani se cijelu noć ja pijem sok. Volio sam taj neki sok od jagode tada bio. Sećam se, fruktalovi neki bili. Po 15-ak sam pio za noć, tako da. Međutim, jednom u Beč kad sam otišao, svidilo mi se tamo ta svirka kad... I svidelo ti se kad... Sve u svirku. Vodka, džus, to je krenulo tako i onda sve što su... I do dana današnjeg si zaboravio na jagodu. Sinoć sam sinoć sam... Nema više fruktalne proizvodi jagodu. Sinoć sam pio neko pivo i viski zajedno, tako da mi je bilo mnogo lepo. Danas sam, vidite kako sam svež. Šta je ova šminka, blago vama damama, kako se vi lepo tako znači. A reći ti meni, može li tvoj sin da kaže, niko nije kao moj stari? Niko nije kao moj stari, pa eto, ovom prilikom pozdravim mog sina. Sinoć sam bio ljut na njega, danas nisam, danas sam... Naravno da nisi, ne možeš na svoje rođeno dete. Da, pevaću pesmu Niko nije kao moj stari, koju je napravio Ljuba Kešelj. Pesma koja je posvećena, to sam ja posvetio mom ocu, zato što je baš autobiografska. U toj pesmi je sve rečeno, u stvari kako je bio moj otac pokojni, tako da ajde da čujemo. Ajde da čujemo. Hvala. Acko Nedirović za vas. Pesma ciganima da sviraju na gitari. Niko nije ko moji stari, niko nije ko moji stari. Još se priča da moj čale nije bio duše male, da je bilo dobro svima kad ga krene i kad ima. Kuće nikad nije pravio, častio je, nije žalio. Kuće nikad nije pravio, častio je, nije žalio. Bog stvorio gospodina, osta pesma ciganima da sviraju na gitari. Niko nije ko moji stari, niko nije ko moji stari. Kad je moju majku sreo, u dva joj se oka kleo, gotovo je sa kafanom, ako pođeš kući sa mnom. Reče s Bogom drugim ženama, pesmi vinu i kafanom.
kafanama. Reče s Bogom drugim ženama, pesmi vinu i kafanama. Bog stvorio gospodina, osta pesma ciganima, da sviraju na gitari, niko nije ko moji stari, niko nije ko moji stari. Bravo. Hvala. Divna je pesma, i divna je i muzika, i divan je tekst, baš je onako emotivna. Jeste, jeste. Hvala Ljubi Kešin još jedan put. Je namenski pisana za tvog tatu ili je napisana, nije, a ti si je posvetio? Nije namenski, nego ja sam kod njega to čuo, ja sam, kad sam čuo, rekao ova pesma, meni je rekao obaveza. Uzeo sam 7-8 pesama od njega, tako da... I moram kažem da sam, kad sam pre 2 godine došao i direktoru sam pustio ovu pesmu i pre toga sam snimio ono, prvi milion. Ona je već komercijalnija i traži se dosta na svirkama. A ovo je pesma baš onako za... Jeste. Jeste, ovo je pesma za duš. Tako je. Kad se ona peva? Mislim, koliko sati, kad se peva? Mene da pitaš, ja bih rekla oko 5 ujutru. Baš tako, 4-5 sati već pred sami fajrunt. Za našu dušu. Kad je kraj. Kad se popije, kad se popije. Recite mi, jel volite... Toliko imaju dušu i srce, verujem i peva se uvek. Da. A jel volite više taj kraj negde kada možete i za svoju dušu po nešto da opevate svojim prijateljima? Znate ono, sedneš pa... Ili ste već umorni i samo mislite kada ćete... Čaša vina ispred tebe. Kada ćete kući? Evo ja ću da kažem, najviše volim kad pevaš nekom, a on stvarno uživa u tome. Tako je. Pa dobro, to je suština, naravno, svi, da kad radimo ovaj posao, volimo da uživaju. Izvini, samo, hoćeš da im dodaš mikrofon, pošto ti imaš bubicu, da oni mogu da... Uživaju da nas gledaju i tekako nam je drago onda. I mi u svom poslu onda uživamo. Mi smo imali prilike da uživamo s Emirom nedavno na slavi našeg prijatelja Gorana Čomora. Jeste. Pa smo uživali u tim, pozdravljamo ga puno, u tim nekim situacijama kada nam Emir... A to su najlepše situacije. Jeste. To su u stvari najlepše situacije kada tako odeš i kada se skupe prijatelji. Kada se svi pretvorimo u jedno. Jest. Baš je bilo lepo. I divan izbor pesama uopšte i sve onako nekako baš za dušu. Nekako budemo srećni ljudi. Pa jeste. Tako je. Je li tako, Marko? Je li tako, Marko? Šta je to? To je pesma koju promovišeš? Nije baš nova nova, da, ali je poslednja, da. Tako je, nije nova nova. Koliko ima, kako si je objavio? O, pa ima krajem godine, prošle godine. Prošle godine, da. Krajem prošle godine, tako da evo... Nekde oktobar, novembar, tako je bilo možda. Tako je, tako, da, kraj oktobra. Eto, sprema se nova pesma. Predan si, radiš. Radi. Je li najviše svadbi? Samo to je radio. A gde, je li neki kraj tamo oko Paraćina? Ne, svuda. Ili po čitavoj Srbiji, Bosni, Makedoniji? Svuda, apsolutno svuda. Gde menadžeri Granda zakažu, ti tu ideš. Ja uvijek tu idem, da. Apsolutno. Pa izvoli. Srećni ljudi. Srećni čoveče, izvoli. Bez ljubavi jedne rastao sam pored oca, a za nju i nisam znao. Život brzo prođe, svoj sam sada čovek, al rana osta za život ceo. Jer tražio sam oči koje nisam nijednom sreo. Srećni ljudi svuda oko mene, kad mi muška suza krene,
se stidiš kad nisi htela nikad da me vidiš. O majko moja, zar se mene stidiš kad nisi htela nikad da me vidiš. Radio je otac od jutra do mraka, da mi život bude kao bajka. I molio se Bogu, boli je sine kad ja ne mogu. Život brzo prođe, svoj sam sada čovek, ali rana osta za život ceo. Jer tražio sam oči koje nisam nijednom sreo. Srećni ljudi svuda oko mene, kad mi muška suza krene. O majko moja, da li me se stidiš kad nisi htela nikad da me vidiš. O majko moja, zar se mene stidiš kad nisi htela nikad da me vidiš. Bravo, Marko! Bravo! E, znaš što je meni zanimljivo? Zanimljivo mi je da li je stvar u tehnici, ajde da to objasnimo našim gledalcima. Godinama pevate, evo Marko je najmlađi, ali rekao opet ne po stažu. Kako vam se glas ne pokvari? Kako ne postanete tako onako tezgaroški da pevate? Šta, Boga mi? Nije da se ne pokvari, a? Nije da se ne pokvari, baš. Nije da se ne pokvari. Možeš da pevaš čitavu noć. Pa izvini, Emire, ti pevaš super. I da piješ i da pušiš. Ali ti pušiš? Pa, sada sam skratio, hvala Bogu sam sve. Je Leđe radio ovu pesmu, ili? Ne, ne, radio je Vlada Stojković. Pitamo. Evo, mene sad interesuje, evo, Zekija, što bi ti Vesna rekla, je jedina devojčica među ovim sjajnim momčićima. Momčićima, dakle, među momčićima. Ipak je drugačije kada se nastupa u kafani i kada dođeš u situaciju da ipak budu neki gosti, da kažemo zaista, mislim, ono direktno i neprijatni. Kako se snalaziš u toj situaciji? Njima je, čini mi se, lakše i jednostavnije nego tebi. Pa, u to vrijeme kad sam ja pjevala, naravno, svako večer smo radili po restoranima, nije bilo baš neko obezbeđenje, ali imala sam neki svoj taj stav odbrambeni, Jel misliš da od toga zavisi? Zavisi kako se postaviš prema gostima, vjeruj mi, oni osjete da li mogu tako da postupaju prema vama ili ne. Nisam nikad imala stvarno, evo koliko godina radim taj posao, nikad nisam imala ti neki situacija baš da budu ozbiljne i to sve. Ali ste imali situacija kada ste, bez obzira što naši gledalci u nekom trenutku pomisle ovako kad vas gledaju sada sređene, doterane i da je sve to onako lepo, blago njima, blago njima. A u stvari, evo Emire, ti si mi malo pre rekao, samo kad bi uspeo da prepričaš šta si poslednjih dana, kako je. Ajde, ispričaj. Kad sam čuo tebe, znači veselo mi se. Dobro, dobro. Evo ispričaj kako su tvoja poslednja tri dana izgledala. Poslednja tri dana? E. Ajde, ovako da se setim. Ustaneš, probudiš se? Ili uopšte ne legneš? Pa, iskreno da budem, u suštini, maltene... Brzo spavam. Brzo spavam. Ako prespavam ta 3-4 sata, to je to. Bio sam u Rimu, pa se vratio, pa iz Rima za Zagreb.
radio čitavu noć, pa iz Zagreba došao kod vas, pa pravo od vas se vraćam za Beč, pa iz Beča opet se vraćam ovde, pa odavde idem za Makedoniju i tako dalje, tako dalje. Znači, maltene sve do 11. sam svaki dan zauzet. Iskreno da budem, sada ću morati da napravim jedno pa jedno dva meseca pauzu. Pa ne bi bilo loše, ne bi bilo loše. Eto, evo, drago mi je ovo što si rekao, upravo zbog onih ljudi koji nekako vide samo uvek lice, ne vide i naličije posla koje postoji. Kod mene se malo taj neki put i čulo da sam ja donekli promuk, ali ja opet kažem to. To je veliko neodmaranje. Suština je u tome što mi mislimo da možemo sve. Ne. Ali donekle imam neki svoj ponos. Ja iza sebe sam mnogo toga šta ostavio. Ali želim da peva, moja duša želi da peva. Kako je, tako ja želim da peva. Bravo, tako i drago. To je jedna suština istine i to sam ja. I Zekija želi da peva. I nekako sada želi da peva. Ja bih joj dala dukat. Ja volim sada čujem posle toliko godina moju dragu koleginicu. Ali mora dukat na dukat. Hvala kolega. Dukat na dukat. Da, tako ide, tako i treba. Pa sad na dukate, pa Emire. Tako, Emire, spremi dukate. Rastemo. Potrebe su sve veće i veće. Emire, spremite kune što si poneo sinoć iz Zagreba. Spremi kune, pretvorit ćemo ih u evre, evre u dukate. Čujte, ja se ispričavam, ne? Pozdravljamo Davida, koji nas sada gleda iz Beča, je li tako? Jeste. Tvoj sin. I ne bi bilo loše da ga jednom dovedeš pa da vi negdje u duetu ovde zajedno. Evo, sine, čuješ šta kažem? Da se napevate. Da te dovede... Šta kažete ta Vesna? Jesi to hteo da kažeš, Acko? Sine, ovo je sigur što si ti... Dragana, Ne, u redu je. Pusti ti ume onda priča. Hvala ti, Dragana. Evo, da čuješ, sine, da si pozvao, najde taj singl što si uradio, da dođeš ovde, da malo to pusti. Sa tatom da se ispevaš. Ali pre toga idemo dukat na dukat. Tata će iza kamere tamo. Možemo da kažem samo, da predstavim pjesmu koja je radio, naravno. Večeras si devojčica, sve ti je dozvoljeno. Dragana, ja častimo, pričaj šta god želiš. Pa da napomenem, naravno, koja je radio ovu pjesmu. Tekst Tešo Mrkonjić, melodi radio Josip Matić i sve je to skockano u studiju kod Isaka Dedića u Dizeldorfu. I veliki pozdrav za sve vas, naravno, za moje drage kolege, baš tako. I već slutim kakva je pesma. Izvolim. Nudit ćeš mi sve i najljepše noći, nudit ćeš mi sjaj i na zemlji raj, svoje dijamante za moj oproštaj. Nudit ćeš mi sjaj i na zemlji raj, svoje dijamante za moj oproštaj. Dukat na dukat slaj ćeš pred mene da pogazim ponos, znaj da nema cijene. Ne trebaju meni tvoji dijamanti, uzet ću ti dušu pa ti onda pati. Ne trebaju meni tvoji dijamanti, uzet ću ti dušu pa ti onda pati. Nudit ćeš me, znaj ko ja tebe sada. Nudit ćeš mi sjaj i na zemlji raj, svoje dijamante za moj oproštaj. Nudit ćeš mi sjaj i na zemlji raj, svoje dijamante za moj oproštaj. Dukat na dukat slaj ćeš pred mene da pogazim ponos, znaj da nema cijene.
ne trebaju meni tvoji dijamanti. Uzet ću ti dušu, pa ti onda pati. Ne trebaju meni tvoji dijamanti. Uzet ću ti dušu, pa ti onda pati. Češ pred mene da pogazim ponos, znaj da nema cijene. Ne trebaju meni tvoji dijamanti, uzet ću ti dušu, pa ti onda pati. Ne trebaju meni tvoji dijamanti, uzet ću ti dušu, pa ti onda pati. Bravo! Bravo! Boga mi, boga mi, ovacije, boga mi, ovacije, Zekija, samo ovim hvala ritmom puno, da se nastavi. Hvala. I uživamo, stvarno uživamo. Sada će nam se pridružiti jedna dama. Pre toga da vidimo šta je novo u Grand produkciji. Tako je, baš zbog toga. Ajde. E, promocija, ja joj se posebno radujem, zato što, da, ja, mi našu drugaricu nismo godinama videle. Tako je. Ne znamo, sad ćemo da pitamo zašto nije dolazila, zašto nije bila vredna, šta se to dešavalo u njenom životu. Nela Bijanić večera sa nama. Ajde, komšinice moje lepe. Izvoli. Pa dobro, Nela. Zašto smo mi ovoliko dugo čekali? Dobroveče, Dragana, tebi. Dobroveče. Moram da te poljubim. Moramo. S obzirom da se jako dugo nismo videli, poljubac veliki za veki, poljubac naravno publici, mojim kolegama, naravno, jedan veliki pozdrav svim gledalcima kao i malih ekrana. Šta da kažem, Grand je nekako moja druga kuća i ja sam napravila sa neku veliku medijsku pauzu, što ne znači, ja sam bila zastupljena na terenu, radila se, znači, puno para. Da, to znamo, ali gledalci ipak žele da vide kako izgledaš. Ja moram da kažem da sam i prošle godine osvojila nagradu, dobila sam status umetnika i naravno dobila sam nagradu, estradno-muzičku nagradu. Jako sam ponosna na to, jako mi je drago zbog toga. Došla sam naravno i sa vama to da podelim. Šta drugo da vam kažem? Srećna sam, zadovoljna sam. Reci nam šta jedeš i piješ pa tako dobro izgleda. Za početak. Okružuje me ljudi koji me puno vole, koje puno volim. Postala sam Nana, to pretpostavljam da svi znaju, koji prate moj rad, naravno. Najljepša Nana. Hvala lepo, Acko. Hvala lepo, Acko. Deca su tu sa mnom, uživamo u životu, zadovoljni smo, srećni smo i naravno o to dojeto ta neka pozitivna energija. I to je sve tako namerno, ti to radiš u svom životu. Uvek bilo i biće. Namerno. Namerno se zove i tvoja nova pesma. Jeste, pesma Namerno, koja je radila moja stara ekipa na čelu sa Pericom Zdravkovićem. Tekst je pisala Darija. Znači, pesma se zove Namerno. Već je našla malo onako put do slušalaca. Bravo. Mogu da primetim. Tako je, naravno. Tek će biti, naravno. Tako da, eto, zadovoljna sam, sreća sam. Što drugo da vam kažem, što se da naravno i vidjeti. Ne, samo nastavi tako. Samo nastavi tako, izvoli i uživamo. Hvala puno. Da samo me ostaviš i drugim.
Bravo, Nela, bravo, bravo, bravo. Bravo, čestitam na sjajnoj pesmi i želim ti da sve radiš i dalje namerno. I da tako namerno izgledaš. Iskreno da ti kažem, s obzirom da mi sve lepo ide u životu, tvoje reči neka budu tako kako si ti rekla. Tako je, tako je, bravo. Drago mi je da smo se videle. Nadam se uskoro da se ponovo družimo sa promocijom neke nove pesme. Izvoli. Ćao, Nela, čao. Ćao, Nela, čao, Nela. Ja nisam mogla da ne odreagujem na ovako dobar njen izgled. Svaka je čast. Da, da. Ali stvarno, krivo sedi, ali pravo besedi. Jacko je odreagovao. Svi smo odreagovali. Komšinicama je vred. Jacko voli da najavljuje ljude, pa ja znam da postoji jedna lepa priča kad ti najavljuješ, recimo, Emira. Ajde. Ajde, Jacko. Pa ne, ja sam hteo da ispričam Emir kad sam ja ovaj... Kad sam ga upoznao, to je davno bilo na svadbi kada se naš drug ženi, on je... Ja došao, ne znam, bilo dosta nas odavde iz Beograda i ja čujem peva klinac neki, pošto ja redko idem dole kod mojih na veselja. Ja kažem, ko ovo peva ovako dobro, ljudi, šta je, kaže, mali jedan iz bara, kaže. Ja kad sam čuo, rekao. I to je prošlo možda jedno dve godine, ja dolazim na jednu veliku svadbu u Beču, bilo nas je dosta kolega i sad ja, kako se pozdravljam, ja njega nisam primetio i on mi se javi, kaže, Čikacko, kaže, ja sam, poznaješ li me, rekao, da, da. Čikacko, da, čekaj, poznati si, kaže Emir iz bara, rekao, ti onaj što dobro peva. Pa kaže, da, pa pevaš i ovde, kaže, niko mi nije najavio, rekao, daj vama mikrofon. E, rekao, dragi prijatelji, sad da čujete, rekao, kako peva moj sin. I u Beču su, do skoro mi se da je Emir moj sin, da čujete kako peva, i on kad je odvalio. Aj sad, da najavi da zajedno s Angijem nešto peva. Evo. Enđi je spreman, a ti ga najavi. Uživo nešto. Uživo će da peva. Ja sam skoro bio gost ovde u emisiji magazina. I opet ću da kažem da je Emir jedan od najmlađih pevača koji sigurno peva po mom ukusu najbolje. Marko, udari ga malo. Jedan pevač koji najbliže Šabanovom pevanju, to je sigurno... Ne može ko Šabanikom, ali on je najbliže sigurno Šabanovom pevanju. Bravo, Emirčiću! Ajmo aplauzom! Ajmo! On će da počne, a ti se snađi. Seda kore i mora, ja sam ti usamljen, majko znaj, i stalo čezne mi misli, kad ću da dođem u rodni kraj, raširi ruke, o majko stara. Ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva zeleni, nadaj se majko meni, kad naša bašta sva zeleni, nadaj se majko meni. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva zeleni, nadaj se majko meni, kad naša bašta sva zeleni.
proći ću gore i mora, tato mojoj patnji bit će kraj, nestat će tuge i boli, kad padne majci u zagrlja, raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni, kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Znaš ti je ovo omiljena pesma? Znam i zbog toga mi je pred kraj malo gneda slava. Sjetim se da me majka gleda, a znam da je to vaša najomiljena pesma. Zbog toga sam izabrao. Hvala. Pozdravljamo tvoju mamu, je li ona u baru sada? Jeste, u baru. Veliki pozdrav ste u baru, a najveći iz prosto ovako privatnih razloga Emirovoj mami. Tako je. Potpuno je to u redu, jeste. Boga mi stvarno odlično peva. Odlično, odlično. Acko, li bi ti mogao sada da odgovoriš na ovaj izazov koji je mi postavio? Ali da ne znaš šta, Angie počne, a ti uzmeš mikrofon. Ajde. Ajde. Zašto da ne? Tamo posle. Čujte da Edur, ne, ja se ispričavam. Pa da mi je pametova i da mogu život da počnem iznova. Eh, da sam malo mlađi, sve bih ovo učinio što sam do sad propustio. Ne bih spavao danju noću dok ne ljubim koju hoću. Sve bih ovo učinio što sam sinoć propustio. Ne bih spavao danju noću, dok te ljubim koju hoću. Just say.
Bravo, svaka. I posle se mi čudimo zašto su oni stalno na svim svadbama, krštenjima, veseljima, jer to ide ovako. Jel imate vi omiljene pesme koje, kad vam naruče, s posebnim uživanjem pevate, jer imate pesme do koje vam je dovde i kad vam neko naruči, ti kao, ali moraš, šta ćeš? Pa dobro, vidi. Ja recimo imam omiljene goste, imam i kad mi neko dođe, pa moram da ga najem, šta ću. Svaka je pesma lepa kad se otpoje onako kako treba da se otpoje. To je diplomatski. Sva deca, pesme su kao moja deca. Svaka pesma je lepa ako mora. Ja ću da napustim studio ako nastaviš ovako priča. Da, nemoj tako. Ja volim kad Emir peva, pogotovo tako je to onom predkrajanom kad se skupimo, što bi pokojni Šeban govorio astalski. A koju najviše voliš? Evo, Draganina je raširi ruku. Ja volim sevdalinke, volim te pesme gde ima baš da se peva, gde ima dosta da se da ta energija, emocija. A koja te nervira najviše? Koja me nervira? Jo, ima ih dosta. Jedna. Šta znam ja. Aj sad, koja tebe, Emire, koja ti je najteža i onako, baš ti je mrsko da je pevaš. Ja kad čujem, moji su drugovi meni do ovde, ja ne mogu više da je slušam. Isto je. I ti kažeš. I kad se svi uvate u vozić, eto, ja ne mogu tu pesmu da podnesem. Ali volela sam tu pesmu najviše, ali mi se ogadila od toga. Zato što je peva se često i onda dojadi ono, razumeš? Znam, ali je na glavu se popela. Koji se često pjeva, ima baš dođe ono, na neki način. Jel imaš ti Zekija, koja je tebi ono kad ti kažu, ti kaži joo... Neću da imenim sad, ne bi željela. Najbolje su ono kad dobiješ cveklu odmah, ono, znaš, lila. Aha, onda su te najbolje, to se slažem. E, ali možeš ti sad, Marko, da nam pevaš bez cvekle? Može, ali ti grlo dobro radi bez cvekle? Dobro radi. Odlično, dobro. Ajde da vidimo, gospodin Enđi Mavriću, da li ste spremili nešto za našeg Marka? Da ga iznenadimo. Da ga iznenadimo. Slušaj, Acko, kako peva naš Marko. Na mlađima sve to ste, ajde sidne da čujemo. Bez moje volje tebi, kojoj žele sve najbolje, pišem srcem, a ne rukom, jednu pesmu sa porukom. Ostavljaj kami jednu sliku, čašu vina, ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Odnela sreću tebi, koju volim i voleću. Pišem srcem, a ne rukom, jednu pesmu sa porukom. Ostavi mi kraj kamina, jednu sliku, čašu vina, ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Pesmu sa
i hrabi jednu sliku čašu vina ostavi mi u spomenu da ne ljubi drugu ženu ostavi mi u spomenu da ne ljubi drugu ženu. Koliko on lepo peva. O, ti, ja sam toliko ponosna njega zato što on potiče iz našeg takmičenja Zvezda Granda. Hvala puno. I toliko je pristojan, fin, obožavam te, Marko. Hvala, kao gotovo takođe. Svi naši kao pevači, svi naši jeste, pevači jeste. Zvezda Granda. Moram nešto da kažem. Acko je rekao, slušaću pažljivo šta Marko i kako peva, ali sve vreme, pošto on prati naš, molim vas, zapratite vi, Halo Halo TV Show, naš Instagram profil, on prati šta se dešava kod nas na Instagramu, kakva se pitanja postavljaju, ali nije mogao da sluša jer devojke ga saleću. Odlično, ne, ne, priznaj. Videla sam jedno 10 poruka je stiglo od raznih devojaka. Onda je opravdan, onda je opravdan. Slušao sam ja, Vesna, isto. Gledaju nas. Mislim da si i mene zapazila, sam ja slušao. Šta, izvini, nisam čuo? Mislim da si zapazila mene, da sam ja slušao. Ti si, Emire, ti si toliko, ti si prvo divan pevač, divan slušač, divan gost, divan drugar. Hvala. Ti možeš da dođeš svakog utorka kakav god hoćeš. Hvala, ljubim vas. I u prolazu kad si možeš da dođeš. Hvala vam puno. A mogu da kažem stvarno za Marka da... Ajde, reci. Da samo neka nastaje ovakvim putem i pred njim je jedan... Ali uvek treba časno i pošteno kako su kvalitetni, baš onako, moram da kažem to, što je istina. Teško je biti u današnje vreme čovjek. Jeste. Mnogo teško. Čovek među ljudima. Među ljudima, da. I prema tome, baviti se ovakvim poslom je mnogo teško, još pogotovo kad imaš mnogo veliki kvalitet i mnogo veliki uspeh pred tobom daje. I za to budi, čuvaj ono što jesi ti, a to je od Boga dar ovo, i uvek ćeš pobediti. On je i ovde, i ovde, i ovde dobar. Onaj ko će te voleti, volećete. Marko je skroman. On je dobar i u srcu, i u glavi, i u grlu. Čuje se to. I skroman si, Marko. To se i čuje i vidi se odmah, dečko je... Nisi uopšte, nisi nametljiv, nisi jednostavno ono... Sediš, ćutiš, slušaš. A zato što je svi najuspešniji i najkvalitetniji ljudi su zapravo takvi. Da. Pristojni, fini. Dragana, imam jedno pitanje za tebe. Ajde. Da li se sećaš ti Grand Paradi 2013. godine? Ne, ona je tad bila mala. Da. Kad sam ja isto ovako sedao kao Marko, maltene si ti sve umesto mene pričala. Sećam se. Eto. Sad me posetilo. E, vidiš, a vidiš, a sada ti pričaš. Mogu mu malo da me zamenkiš? To je to, ne. E, da. A vidiš, eto, vidim. Pa dobro, promenit će se, nadam se, kod Marka. Ja bih, ja prosto želim da se to promeni kod tebe zato što imaš pokriće. Da budeš malo drčniji i da se malo više probiješ, jer stvarno imaš pokriće za tako. Zbog ravnoteže univerzum, on će dobiti jedan hit i razvaliti sve. Ali, Dragana, molim te da mi držimo našu žensku stranu. Svaki čas ima trojici. Jeste. Molim lepo. Ali zna se ko ovde dominira večeras. Sada da odgovori na svoj način ovom muškom izazovu. Tako, njih trojica se ovde, jao, brate, ti si super. Da, ti si ovde mene. E, sad ćete vidjeti kako peva naša devojčica. E, Zeki je najbolja. Ajde, Zeki. Čekamo ja vaš komentar. Ajmo, Enži. Ajde. Pa sada ostavljena,
se da se raduje. 5 godina voljena, a sada ostavljena, moš mi srce za to. Bravo. Tako se radi to, momci moji dragi. Bravo, Zekija. Hvala puno, hvala najljepše. Ja obožavam ovu pesmu. Liči na Marinu Žinković dosta. Liči, da. To kažu svi. Vjerujem, kolege, po našu da radimo ovakve svadbe. Kad dođe negdje na svadbu, ista Marina Žinković. Meni je drago, ja Marinu volim, volim njene pjesme. Svi volimo Marinu i pozdravljamo je puno. Prošli put kod peva, misli se, pjevala sam jednu njenu pjesmu, onu... Samo mala, mnogo dobra pjesma, vjerujem, zaboravlja na neki način. Mene ljubav neće, ispričaj mi ti. Ja sam bio kad se ova pesma pravila, 5 godina je voljena, 92. godine Saša Petrović u Beču napravio, to je prvo snimila Emina Ramadanović, Radomski, Muharmova od sestra Čerka, pa je onda Marina presnimila. Gde nisi bio, Timora Čoveč? On je bio, pa ne, on nema gde nije bio. Bajke. Saša Petrović napravio. Acko da je pametan da napiše knjigu. Prvo što bi se svašta čulo, a drugo što bi se obogatio. Zato što nisam pametan. Nisam pametan puno. Ne, možeš dokumentarac neki da napraviš. E, to mogu, tako da. Ne, ne, idemo jedno večer tamo kod onog našeg prijatelja da jedemo, znaš, ono roštilj, da idemo mi. Ja uključim diktafon, ti pričaš i napravimo knjigu. Da, da, da. Možemo da... Pijemo onu vodku džus. Početka priče. Joj, nemojte me terati na zlo. Pošto smo sada postali punoletni, to možemo da pijemo. Gde ono ti znaš stalno pozivaš na dobar roštilj kod tvog prijatelja? A, kod Bokija, kod mene u Žarkovu. Tako je, jeste, da. Evo sad malo kad otopli, pa ćemo zajedno da idemo. Idemo obavno. Hladno je mnoga sata. Zekija, ti je godiš računa. Pa kako Dragana pada kiša, ubice, ona ne zna, ona ceo dan snima. Ni izašla iz dva studija, nema pojma da je napolju potop. Najavili su sneg večeras, tako da ništa ne znam. Kad smo već kod hrane, Zekija, odlično izgledaš. Jer vodiš računa o tome šta jedeš, vežbaš, treniraš? U zadnje vreme, da. Pa i ne treniram nešto, iskreno ti kažem. Imam obaveza kod kuće, tako da sam ja po stanu. Redovno kilometražu nabacujem. Emire, i tebe gledam povremeno. Jel ti vodiš računa? Zar se ne vidi? Vidi se. Zato i pitam, vodiš računa? Baš sam u zadnje vreme vodim računa. Znam da vodiš. Rekao sam da moram da, već sam blizu 12 kila skinuo. Svedok sam da na slavi nisi hteo da pojedeš, jedino nisi mogo da odoliš jednoj tulumbi. Da. Ali samo jednoj malo evolicnoj. Da, morao sam. A ostalo onaj, ono što je sve bilo na stolu, onih džekonija, ništa nisi ni pomirisao. Nisam, a gledao sam. Neću da kažem da si pre toga bio na jednoj slavi, da si se tamo najao, ali nema veze. Nemoj, nemoj to slučajno da kažeš. Neću da kažem, pa ne tamo pomirisao. Nemoj, molim. Pokvali, onda sve ono vas. Ne, nije rekla, nije, neće. Ja nisam rekao to među nama, krijući jede sigurno, jel, Emire? Nisam ovde, jedno tako ušuškani prijateljski i onda šta ću? Da, da, da. Tako je. Ali nema veze, nek nisi rekla. Nek nisam rekla. Nek nisi rekla. Nego, da vas podsjetimo, mi imamo svoj Instagram profil koji se zove Halo Halo TV Show i tu imamo top listu na koju vi redovno reagujete i glasate i hvala vam na tome. E sad imamo predloge za novu top listu nedeljnu. Zdravo, Dragana, jeste. Htela sam da kažem, idem ja sada, ne možeš uvek ti. Prvo ja. Predlog broj 1, drugoplasirana na prošlonedeljoj top listi je Nocturno Marija Šerifović. Sve će zvijezda sobo oblači, puna tajni putovanja, pjesna ti moja. Budi dobra, lijepo sanjaj. Au, Marija, Marija, da si nam živa i zdrava. Pesma Možda, Željko Samaržić. Možda za tobom pogrešno skrene sa ovog puta svoj. Možda mi sutra sude zbog tebe, neće bolj. Možda sam grešan, ljubav i želja, sve nek je istina. Opet mi s tobom
isto jer život nije ravna linija. Verujte mi na reč, Dragana Katić će glasati za ovu pesmu, ceo dan je sluša, tako da sam sigurna da će već nakon završetka ove tok liste prvi glasovi doći s njenog telefona. Koban ili savršen, predlog broj 3 i Slavica Ćukteraš. Takav kao ti. Vredna je Slavica Ćukteraš, ali boga mi i Tanja Savić kako je izdala svoj CD, pesma za pesmom doživljava svoj vizuelni identitet. Tako i pesma Siroče, potpuno nova. Ponekad ko siroče zaplače, svako bi takvu me udomio, ti bi mi lutku najdražu nasred ceste slomio, kartu mi kupio bez povratka, ni gladnu ne bi me nahranio. Kad pođe voz na onaj svet, živu bi me sahranio. Predlog broj 5, nešto potpuno vruće, vruće iz Gram produkcije, Ivana Pavković i Dupla igra. Kako ne umreš od stida, dok gledaš me u oči, ja spavaš s njim, sve to me kida, ma bolje u srce pucaj mi. O kako ne umreš od stida, što život si mi devojko raznela, da li ti je sada dobro, kućko s osmehom anđela. E tako, to je bila naša top lista. Dakle, zapratite Halo Halo TV Show. Ona će se od ovog trenutka ili već nakon završetka emisije naći na našem Instagram profilu. Glasajte, nemojte posle što nije moj favorit pobedio, jer na kraju godine, znate, već na kraju sezone pravimo veliku proslavu Halo Halo emisije i bit će ovde svi ti pobednici, izabraćemo i hit godine. Vi ste takođe bili, Marko, i tvoja pesma i tvoja Emire je bila na... Ovolicno je falilo, ali slabo ste glasali, izgleda, vaši da bude. Pa morate, da, nove pesme, morate malo da ih, da potaknete svoje glasače putem Instagram profila. Da li ste vi zapratili naše profile? Mi smo tek nedavno otvoreni. Ja jesam, da budem, nisam bio toliko upućen, ali definitivno sad jesam. Tako je. Definitivno, i pohvali je rekao da odlično se vodi naš profil, evo to mi je malo prerekao. Bravo za Butterfly agenciju koja vodi naš profil, za Tijanu i Bojana koji su savršeni u tome. Hvala vam, hvala vam na tome. Povezani smo sa YouTube-om koji ima preko 100 i nešto hiljada već subscribera, da ne govorimo o Grand, tako je, da ne govorimo o Grand produkciji koja je takođe uvezana naš oficijalni. Boga mi daleko ste mi dogurali. Boga mi idemo do milionceta, tako da bolje vam je da nas slušate. Da budemo dobri sa vas. Da budete dobri, tako je, jeste. Kažite mi, da li ste nekada pevali svadbu ili krštenje nekom svom bliskom prijatelju, kumu, a da se niste, ne morate da imenujete, a da vam nije bilo lepo, da niste bili ispoštovani ni kao prijatelj, ni kao pevač, ili da su vas tamo neko, da vas neko ginjavio, da su prijatelji zapravo očekivali da ste vi, zato što ste prijatelji, morate da radite sve što vi hoćete. Evo, on se smeška. Emire, smeška se. Emire, smeška se. Što će reći, kuku, majko, ko zna koliko... Koliko li asocijacija ima u ovom trenutku kad si postavila pitanje? Ali ne morate nikog imenovati, naravno, to je neprijatno. Otkud ta pitanja, moram tebe da pitanja. Šta je bilo? Otkud ta pitanja sad? Pa zato što je to životno, potpuno životno. I to ljude jako interesuje. Tako i mi znamo. Naravno, ali u današnje vreme nema šta ti iznenadi. Ali mene bi iznenadilo od prijatelja. Ali mene bi stvarno... Ja recimo na svojim proslavama ne volim da moji prijatelji koji su pevači pevaju. Ja ne volim. Ja ih ne dam im da pevaju. Znate kako, bilo je svega. Da budemo ono realni, iskreni. Bilo je svega, ali maltene svaki drugi dan menjamo i gradove i države i kod različitih ljudi pevamo, nisu svi isti i prema tome dosta toga maltene, hvala Bogu što držimo ono naše što jesmo, razumete, ne prihvaćamo od drugog, razumeš, taj neki mentalitet. I onda je mrmot zavio čokoladu i svi su živeli srećno do kraja života. Da završim sad, možete. Možeš, ajde. Evo da budem kratak. Ajde. Hvala Bogu,
što sam ostao ovakav kakav jesam. I što želim, samo da završim, i što želim i zahtevam samo ono što mi je u kuću da me ispoštuje u današnje vreme. Iskren da budem. A znači možeš da odvojiš to poslovno, privatno, potpuno da se odvojiš iza što se izvrlo. Ja ne mogu. E sad ajde mrvu i još da... A ne, nego hoću da ti kažem da prosto je nemoguće, recimo, odeš kod svog prijatelja na svadbu. Ja te to pitam. I on sad očekuje da ti njemu pevaš 2 sata zato što ste vi prijatelji, a ti si samo gost. Da se iznerviraš? To je po meni normalno sad. Pa nije normalno. Iznervirao sam se prvi put, drugi, treći, onda četvrti, peti put i šesti, gotovo je više. Znam zašto me zovu. Pa da. Pa evo ja ti to kažem. Ja svojim prijateljima, pevačima na mojim proslavama ne dozvoljavam da pevaju. Oni su moji gostini, došli da pevaju. Platiš muziku pa peva. To je sa što ti bojem. A ja kad se ušika, može da potpeva ko želi, da. Pa dobro, to se očekuje od nas, taj posao koji radim, odeš kod prijatelja. Ali dobro, ok je da otpevaš 5 pesama, ali da pevaš 2 sata. I onda tu se, ja sam imao dosta tih nekih loših iskustava sa prijateljima, baš to očekuješ od prijatelja da će maksimalno da te ispoštuje. Tu su najlošija iskustva, da. Verujem mi, ne bi ja sad da imenujem tu nešto, ali dobro. Nemoj nikog da imenuješ. Znaš kako, to ljudi se promene, ono, kad treba lovu da daju mazim. Pa ima toga na kraju proslave. Ti si sad u godinama kad se prijatelji žene, verovatno te svi zovu na svadbu. Tako je, pa kao sve je to bilo okej, ali kao nisi onu moju, nisi pa kažem, gde si ti cele večeri bio? Pa tako je. Ali ima svega, ali uvek je okej atmosfera i bude sve kako treba na kraju. Ja bih bila ljuta guja. Ja imam živaca, eto tako da kažemo. Htjela sam da kažem da imam ja tog iskustva, nekog malo loših što se tiče prijatelja naravno, ali ja i znam, već kad me zovu da dođem u goste, ja znam šta me sleduje. Tako da ja to ipak ispoštujem, volim da radim ovaj svoj posao, nije problem. Ali ne, to je stvarno život, evo pričamo, Dragane, ja sad odeš negde kod nekih prijatelja, ajde najavi ovo mi najavimo, ajde najavi ovo mi najavimo, ajde sad najavi tortu, ajde navedi kuva, ajde najavi, počekaj, čuči me zove da ti najavljujem ili da ti budem drugar ovde, gost. Zato u tom smislu pitam. Ali ako taj nema respekta prema nama, dajme jedan primer, i znamo da nema, naravno da mu neću doći. Malte ne, on se neće ni uvrediti već kad nema... Bravo, Emire, nisi ti čovek od pre. Ne, nisi ti čovek od pre. Nisi ti čovek od pre, opasan si postao. Opasan si postao. Šta je nisi ti čovek od pre? Pesma njegove. Pa znam. Pesma moja. Znam. Hoćeš da nam je predstaviš? Za malo da krene. Za malo da se svađaš sa mnom, a ja te ovoliko volim i pohvaljujem. Ja tebe moram da slušam. Hoćemo da uživamo. Neću da nam kažeš ko je radio. Ne, ja ću da pevam. Radio je pokojni Mića Nikolić. Za to vreme, Dragane, ja ću te zamoliti da odeš samo iza studija, da najaviš na našem Instagram profilu šta nas čeka dok Emir otpeva. Izvoli. Hvala puno. Hvala, hvala, hvala. Pravim ja da me duša nije bolela. Pogledaj me ti, nisam onaj koga znala si. Dotako sam dno, jedva sam te ja preživeo. Nisam ja onaj čovek od pre, nisam ja taj što voleo te, što te je sanjao, plakao, znaj, ja više nisam čovek taj. Nisam ja onaj čovek od pre, sam ja taj što voleo te, što te je sanjao, plakao, znaj, ja više nisam čovek.
Radio pokojni Mića Nikolić. Jel možeš refren jednom na suvo, što bi se reklo? Joj! Umorno, dobro. Ali znaš li ti, Vesna, koja je Ackova divna pesma? Ja znam. Znaš? Pa da, sve vreme piše tu devojkama poruke i ja mislim da svakoj piše sve si moja bila ti. Sigurna sam da to svi, da. Svakoj piše. Sve si moja bila jeste pesma. Otpevaću je to je uradio ovom prilikom da pozdravim moj bratanac Boris koji živi u Melbourneu. Ja mislim da nas gledaju i da njega pozdravim i njegovu vernicu. Gledat će nas posle ponoći u reprizi. Ona je na Ubu, tako da će on doći ovih dana, pošto će mi uradi moju pesmu koju sam prvi pustio 85. godine. Zove se Ja lažem sad samog sebe jer meni sreće nema bez tebe. Znači, Boge, evo, pozdravljamo te. Za mesec dana će pesma biti u novom ruhu koju sam, kažem, da sam snimio 85. godine. Znači, pozdrav za tebe i za tvoju... Verenicu sa Uba, a pozdravljamo i tvog prijatelja koji te zvao, ali nisi mogao da se javiš. Izvinite, gospodine Stjepane, on je u emisiji. Jeste, braco Lazarević, moj veliki prijatelj, kod koga sam ja... Otkud mene Stjepane? Pa Stjepana, braco smo ga zvali u ljubavi, to je čovjek kod koga sam ja 2,5 godine svirao i pjevao tada u Sarajevu od 84. Izvini, zašto si prestao da pričaš šekavicu? Aha, zato što se obraćamo Sarajevu. Pjevali smo u Sarajevu, izvinjavam se. Ajde, aktualiziraj, sve si moje bila, pjevaj i uživaj. Imate dugo klimoga. Dajte mi taj zvučnjak. Nemoj ljubav kriti, nemoj sebe žaliti.
sreće svoje biti. Nemoj ljubav kriti, nemoj sebe žaliti. Češ moje biti, nemoj ljubav kriti, nemoj sebe žaliti. Sve si moje bila, sve ćeš moje biti, nemoj ljubav kriti, nemoj sebe žaliti. Nova pesma, ali zato mi imamo novitet jedan u Grandu. Novitet u Grand produkciji. Tako je. Promocija, promocija, promocija. Gde nam je mikrofon? Mikrofon, mikrofon, mikrofon. Bravo, bravo, bravo za Miloša Đorđevića Paganinija. Samo da napomenem da on dolazi sa juga, odakle sam i ja. Sa juga, posebna najava. Pa dođi da te poljubim, pošto si sa juga! Da, volim te, Gale, volim te. Bravo, Miloše. Poštovanje, Vesna, poštovanje. Dobroveče svima, dobroveče kolegama, publici, orkestru. Naravno, gledalcima kraj malih ekrana. Kako si? Dođi, uđi malo u svetlo. Hvala na pitanju. Odlično. Odlično, odlično. To zbog nove pesme ili onako inače? Između ostalog, zbog nove pesme. Koje se zove? Koje se zove Moja Mazo. A ko je radio? Muziku je radio Bojan Vasić, tekst Jelena Trifunović, aranžman Marko Dropiko. Ja ti želim puno sreće sa novom pesmom i kad god ima nešto novo, dođi kod nas. Dobro si došao. Ne samo što si s juga Srbije, već zato i što lepo peva. I što ima lepe pesme. Naravno, hvala vam, hvala. Sad moram da te tražim,
svaku noć u drugoj ženi. Moja mazo, moja mazo, još samo samoće brži. Svaka ima nešto tvoje, to me u životu drži. Zovem tugo nekad, samo da pitam s kim i gde si, i da ti kažem da još si život moj, život si moj. Moja mazo, moja mazo, što si takva prema meni, pa sad moram da te tražim svaku noć u drugoj ženi. Moja mazo, još samo samoće brži. Svaka ima nešto tvoje, to me u životu drži. Moja mazo, što si takva prema meni, pa sad moram da te tražim svaku noć u drugoj ženi. Moja mazo, moja mazo, još samo samoće brži. Svaka ima nešto tvoje, to me u životu drži. Ima nešto tvoje, to me u životu drži. Muzika da stane, tužnom pesmom kradem Bogu dane. Na trenutak bol da spreči, od nje samo malo da se izleči. Svi konobari u gradu me znaju, najbolja mi mesta uvek ostavljaju. Zaljubljen u jednu ženu bio i ostao, šampion kafane ja sam postao. Svi konobari u gradu me znaju, najbolja mi mesta uvek ostavljaju. Zaljubljen u jednu ženu bio i ostao, šampion kafane ja sam postao. I prosjak sve je za ljude. Sa rastanka pamtim njene reči još, za druge sam dobar, a za sebe loš. Svi konobari u gradu me znaju, najbolja mi mesta uvek ostavljaju. Zaljubljen u jednu ženu bio i ostao, šampion kafane ja sam postao. Svi konobari u gradu me znaju, najbolja mi mesta uvek ostavljaju. Zaljubljen u jednu ženu bio i ostao, šampion kafane ja sam postao.
ljudi. Šampion je. Stvarno šampion. Bravi, pravcati šampion. Predstavnik mlade generacije, ja se nadam buduća velika, velika zvezda, jer kako peva, kako se ponaša, ti stvarno to i zaslužuješ. Da, sve, apsolutno, apsolutno kvalitete. Gde si ti ovih dana? Gde te možemo videti? Ili su u pitanju privatne svirke, proslave i slično? Ili imaš neki klub privatne, sutra, eto, mogu i da najavim tako, kod Peje sutra emisija. Kod Peje, kod naše kolege, dobro. Da, kod Peje, preko sutra sam u potrazi za ove pesmo, mislim, privodimo to kraju. Trebalo bi da se odluči šta ćemo i kako ćemo i to je to. I to je to. Dobro, za vikend sam slobodan. Za vikend sam slobodan. Pa kako ćeš iskoristiti? Posle koliko meseci si slobodan? Jel putuješ možda negde? Ne, opet u kafanu, ovde sam, ne putujem, kući sam, kad sam slobodan, ja sam uvek kući. Hoćeš prespavati ili ćeš ići za uslov negde u program? Kako to izgleda? Daljinski, knjiga, prijatelji, ono, daljinski u ruci, uživaš i... Pa, kad sam kući vikendom, ja sam mnogo zauzet, po ceo dan. Ovo sam kući na fotelji ili... Pa jeste, zato što se čoveku sluči putovanje, izlazi pevanje do zore i slično. Da. Dobro, i mi možemo da kažemo, sutra ćemo, hoćemo i ti ja sutra biti na fotelji u krevetu, mislim da smo zaslužile posle... Hoćemo, zaslužile smo, da. Početak nedelje baš bio na... Ali prvo da čujemo šta ima Zekija da kaže i kome Zekija kaže Cole. Da. Pa ovako, ja moram da kažem, to je moja uzrečica Cole, znači ljudi koji su mi dragi, muški rod... Ja onoga, deset cole, što ima, kako si. A jel bi se Dragana i meni obratila kao deset cole? Ne. Ne? Samo dečacima? Vi ste mače, ja kažem mače. Aha, dobro, izvukla si se. I da kažem, tekst je pisao Zajim Poturić, ovom prilikom veliki pozdrav, naravno melodija i aranžmane, sve radi Isak Dedić. I to je rađeno u studiju. Naša drugarica Zekija, uživajte, šta da vam kažem. Hvala, hvala. Thank you.
Hvala puno, hvala. Hvala Cole, hvala Cole. Boga mi Cole, bravo Cole. Zekija, kako ti stojiš sa svojim poslovnim i slobodnim vremenom ovih dana? Pa iskreno, ja već od 15. februara ponovo na put, idemo u Berlin, pa onda idem Švicarska Dijatikon, kako se kaže tačno, da izgovorim Dijatikon. Grad tamo, onda posle toga idem za Ameriku isto. Dragi Amerikanci, Švajcarci, Nemci, s ovih prostora ovde dolazi vam Zekija. Čuvajte se. Boga mi, nemojte se čuvajte, uživajte samo. Moram da kažem, u zadnje vrijeme sam često tamo po Americi, stvarno gostujem i sad ide taj... I 8. mart, naravno, za Dan žena. Ovom prilikom, naravno, pozdravam sve organizatore tamo, sve moje prijatelje drage, poznanike i širom, naravno, i Evrope. Hoćeš nam se javiti putem Skype-a iz Amerike? Što da ne? Ajde, čekaj. Pošalji nam neku videoporuku. Pošalji nam, da. Može, može, nikakav problem. Mi ćemo sve to lepo emitovati, da. Mi brinemo o našim gostima. Tako je. Volimo da vas čuvamo, da vidimo gde ste, šta radite, šta ima novo, šta rade devojke, su dobro. I tako? Gledaju nas. Jako je važno da zbog Acka raste ženska populacija koja nas gleda, kao i zbog Marka, ali ove Markove su malo stigljivije. Ove Ackove, boga mi, stižu poruke na sve strane, da. Emire, gde si ti? Ne znam. Ne znaš, dobro. Evo, ja sam dobro. Tebe. Ja sam u stvari završio, 3 pesme sam završio nove. To ćemo o tom potom u drugoj emisiji. Jedva te čekamo da opet dođeš. Ali 100% ću doći odmoram, pošto sam danas 100% ne odmoram. To moram da kažem i gledajucima i ovde. Emire, ti toliko dobro pevaš, da ti možda pevaš i žmureći, i sedeći, i promuko, i ležeći. 3 pesme sam uradio, mnogo lepe. To ću u idućoj emisiji kod vas... Napravit ćemo neku specijalnu emisiju. I reći ću ko je sve radio, sada neću reći, nekako to bude tajna. Tako je. A inače, po pitanju gde sam, šta sam, maltene do 15. septembra sam... Svaki vikend. Verite. Ja ti verujem, znam. Ovo zaslužuje aplauz, stvarno. Svaki vikend, stvarno. Valja to izdržati. Kakva je situacija kod tebe? Hajde, iskoristim priliku. Ja pevam sledeći vikend, znači 7. februara. Po prvi put idem u Balkanika. Da pozdravim menadžera Peljtu koji će da mi ugovori još par nekih svirki. Znači, 7. sam u Stuttgartu. Stuttgart Balkanika. Bar Balkanika, a 8. februara sam u Frankfurtu, Frankfurt Maintal. Pa ti ćeš kišan padan tamo da usavršiš. Ladies and gentlemen, aspetto no momento. Znači, 8. se vidimo u Frankfurtu, to je kafana nekad, nisam prvi put prema tamo kod Suljeva, da kažu da je prelepo. Znam da će dosta mojih drugara biti, već smo se čuli. Jao, kakav je aerodrom, kakav je free shop na aerodromu u Frankfurtu, Dragana, objasnit ćemo gde da skrene. Ideš pravo pa levo i tu nešto da nam kupiš. I tu ćeš, i tu piše Vesna i Dragana. Piše Vesna i Dragana. Kremakstrasse links. Tako je, piše Vesna i Dragana, ne možeš da pogrešiš. Da, da, da. I u nedelju će biti muzička nova godina, verovato će ostati i nedelju, tako da, eto, znači, ako nas gledate. Dakle, Balkanika, 8. Frankfurt Maintal kod Sulje, znači i 9. će najvjerojatnije ostati. Pa onda muzička nova godina. I onda dolaziš u Beograd, zoveš Vesnu i mene da vidimo šta si nam kupio. Da nam daš ono što si video na frišu. Ako dođem, ali ja mislim da ću produžiti za bar, imam neku ponudu da idem za bar sa mojim prijateljom Elvirom Vukovićem, ona sprati. Jel tvoja mama zna da pravi tulumbe? E, da nam, gospođo, da nam napravite tulumbe, kad bude Acko došao, on će da vam se javi, preuzme, donese i jedemo i ovde svi zajedno emisiji. Vi pošaljite tulumbe i onda možeš ono što si nam kupio u Frankfurtu, da nam daš. Da nam daš. Bravo, Gale, što te voli, kako lepo raštiš. Nikad, jer ja sad ne znam, sad ti opet bih hteo posle bara negde da ideš. Bojim se da tulumbe, ako ne budu hermetične zatvorene, da ćete biti srećne, obožavam tulumbe. Znači, zatopljene je kalorije, jel tako? Da. Nešto posle. Iskoristim, molim da pozdravim moju bratanicu Sandru, Lutku moju i brata mog Nenija koji mi je poklonio u košulju. Ovo sam pre par godine dobio Neni. Vidi kako se to... Savršeno. Eto, sad kad dođem, opet vidi neku, može mora crna, može neku. Acko, tako ćemo Vesni i ja da se pohvalim uživo. Tako je, šta je bilo na aerodromu, da. Znači, prvo to... Na aerodroma, tako ćemo i mi da se pohvalimo. Tako je. Sad ćemo ja ti objasnimo, ništa se ne brini. Mi ćemo ti javiti kada gledaš. Kada gledaš i sve će biti završeno. Ljudi, divni ste bili, što bi Dragana moja rekla, ljudići dragi. Da.
Baš ste ljudići. Bili ste divni, puno sreće naravno na svim nastupima. Tebi, Zekija, puno sreće s ovim CD-om kompletnim koji je izašao za Grand. Hvala puno. Naravno, puno uspeha i divno je, pravu si kuću izabrala. Jesam sigurna. Tako je. I još bolju emisiju izabrala. To da ne pričam. Da se ne lažemo. Da, da se ne lažemo. Emire, Zekija, Marko, Acko, ovoliko vam hvala. Hvala i vama. Hvala i vama. Volim što ste bili raspoloženi, nasmijeni, što ste nam divno pevali. Tebi, posebno Emiru, stvarno, došao si mrtav, umoran s puta. Hvala. Čuje se to. Hvala ti na profesionalnosti. Da. Mi pozdravljamo Nakit Mirković. Mirković iz Srebro. Doći ćemo ovih dana kod vas, dragi Mirković, i da se opet okitimo. Evo adresa. Neka, reći mi mi na aerodromu, ipak ran. A sami ćemo mi kod Mirkovića. Mi ćemo same kod Mirkovića, Atko će sam u Frankfurtu. Bez brige. Ja ću vam kupiti ako me nuvate. Idemo u Tuzi. Pozdrav za NG. Vi se samo čekirajte po aerodromu, mi ćemo vam sve reći koja, gde, radnja i šta. Pa da, da, da. Pa da eto, još jednom hvala. Hvala vam puno. Repriza 3 sata posle ponoći, zatim u 9 časova ujutru pre našeg Grand magazina. Odmah posle toga na našem YouTube kanalu Halo Halo, koji ima preko 130.000. Bravo, Gale. Tako, bravo, Gale. Pratilaca. Dobrodošli vi nama u Grand produkciju, dobrodošli u emisiju Halo Halo. Mi se za večeras odjavljujemo, ali vas čekamo već sljedećeg utorka sa sjajnim gostima, a uz neprikosnoven orkestar našeg maestra Enđija Mavrića i naših dečaka. Uživajte, a mi se vidimo već sljedeće nedelje. Prijetno!